Mas e ovo je za Mila. Da, da on šmrka, tamo treba da, da se dobro našmrka. Za koga je ova sudeća? Jer je on dozvolio da se ovo sve radi. A to za ovo krivo kapić. Pošto su isti. Pa ova treća? Bečića. I Dritana. Da, još jedno za njega na vuci. A čekaj, moramo jedno da povučemo za Natu. Za Natu snaži, Natu Arijans. Oto do vama, dobro je tamo. Dobro, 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 dobro. Oto magnetom. Probe magnet. Samo lagano. Ajde, idemo. Kako ga kupi? Kako ga usisao? Šta je ovo? Ali pazi, oni se lijepe sad jedan za drugi, gledaj ovo. Primeći još prašina da ide na taj, taj... Gledaj. Bože, sad idem, pokrenem magnet. Gledaj. To je gomilo. To šta mi dišemo. Da, da, blago, na nakukavcima. Evo sad. Ali dolje? Neće. Kreni gore magnet da ga hvata. Da se stane da vide ga da vuče. Dobro. Evo ti još jedan.